Wow, kakva velika žvaka! Ja sam oduševljena! Oj, imam čokoladu. Miriše tako dobro. Hajde da počnemo. Ne žuri, ja ću biti prva. Dakle, da vidimo. Jedva čekam da je probam. Joj, tako je ukusna. Smislila sam nešto. Treba mi mlin za meso. Dakle, stavit ću žvaku unutra i... Gledajte! To je nešto zanimljivo. Da, gledajte, napravila sam ovakve roze nudle. Izgledaju baš moćno. Lepota. Dakle, ovo mi više ne treba. Sad ću da probam. Ovako je još ukusnije. Svaka mi čast. Izgleda baš dobro. Skloni se, imaš svoju čokoladu? Da, tačno. Dobio sam ideju. Trebaju mi rende. Sad ću narendati svu svoju čokoladu. Moram dobiti ovakve mrvice. Da, uspeo sam. Sad ću uzeti malo i probati. Ovako je čokolada još ukusnija. Cool. Bobby, hajde da se zamenimo. Hajde. Sve zajedno je još bolje. Da, slažem se. To je tako ukusno. Eto, sve smo pojeli, svaka nam čast. Da, šta je ovo? Čokoladni balon! Neverovatno! Ne izgleda da smo malo preterali. Joj! Opa! Je li to flašica sa tečnom žvakom? Blago meni! Ja imam čokoladnu kolu, super! Mogu li da počnem prvi? Odlično! Baš neobično! Šta? Čak i poklopac je stiv! Kakva hrskava mlečna čokolada! Čekajte, čini mi se da unutra nešto ima! Britney, hoćeš da mi pomogneš? Šta? Dobro, znam kako da ti pomognem! Imam pravu katanu! Svaka ti čast! Uspelo je! Hvala, Britney! Dakle, vreme je da probam! Da, čokolada sa bombonama je još ukusnija! Ali neću da stajem, tek sam počeo! Poješću sve do kraja! Blago tebi! I ja jedva čekam da probam svoj slatkiš! Kako se teško cedi, ali vredi toga! Ukus je neverovatan! I balon je super! Da! Sad ću istisnuti to sve usta! Super! Obožavam žvaku! A sad ću istisnuti još! Da, žvaka je prelepa! Cool! Da, samo sa svakim putom postaje sve teže i teže! Ne ide mi! Hej, ja imam snage koliko hoćeš. Daj mi da ti pomognem. Dobro, izvoli. Hajde zajedno i... Nešto neće. Hajde, treba jače. Hajde. Konačno. Bobby. Ukusno. Kanta sa čokoladom? Ja imam žvake. Eci, peci, pec. I ti počinješ? Odlično. Moje žvakice. Jedva čekam da ih probam. Vidi, različitih su boja. Uzet ću plavu. Ukus borovnice. A kakav balon će ispasti? Cool. Kako dugačka traka. Dakle, imam ideju. Sad ću napraviti zanimljivu kompoziciju od žvaka. Da. Sljedeća će biti žuta žvaka. Tako cool pucaju. Da. To će mi trebati. Šta će to biti? Skloni se, vidjet ćeš. Nemoj da se mešaš. I evo je posljednja žvaka.
O, tako ukusna. To je to. Vidi, napravio sam jednoroga. O, bravo, bravo, Bobby. A mene čeka moja čokolada. Ješću ovako prstom. O, tako je ukusno. O, zanimljivo, hoću ja. Ne, skloni se, sve to samo moje. Ješću s ruke. Vidi. Prelepo. Ne mogu da odolim. Hej, lopov! Sad ću te naučiti pameti. Eto ti, tako ti treba. Sad imaš čokoladno lice. O, čekaj, nešto nedostaje. Da, ovako je bolje. Sad si ti čokoladna maca. Ne, to nije smešno. Jeste. A nečega nedostaje? Tačno. Uzet ću hleb. Yes! Da, planiram da napravim prelep sandvič. Sipat ću što više čokolade preko. Tako je. A sada mogu pojesti sve to. Joj, to je prelepo. Jela bih to svaki dan. Britney, ti kao da nikad nisi jela. A eto je rezultata. Sad si debela ko krava. Šta? Nemoguće. Ugojila sam se. Britney, nemoj da plačeš. Znam šta može pomoći. Eto, drži. Vežbaj malo. Ups, nisam to izračunao. O, kakva motivacija, svaka čast. Eto, sad sam ponovo mršava. Gledaj, Bobby. Svaka čast, moje poštovanje, Britney. O, šta je to? Neke žvake, super. O, ja imam čokoladu, cool. Hej, mogu li ja da počnem? Dobro, počni. Odlično. Uzet ću nekoliko žvakica i staviti ih u usta. O, tako su ukusne. A sad mi gledajte balon. Wow, baš moćno, jel da? Da, jako cool. Mogu li sad ja? Super. Ovo je cijela čokolada. Jedva čekam da je probam. Kakav prijatan mlečni ukus. Ješću dve odjednom. A šta bih ja mogla smisliti? Tačno! Imam pop-it. Sad ću poređati sve žvake po bojama. Da, to je sjajna ideja. Bobby, pogledaj šta sam napravila. O, Britney! Hajde da se udružimo. Drži čokolade. Hajde, to je odlična ideja. Sad ću staviti tvoju čokoladu preko. Odlično! A sada treba utopiti čokoladu fenom. Ovako. Super! Britney, pogledaj šta još imam. Ovo je sprej za hlađenje. Uzmi ga. Tačno, super! Treba potresti i eto, uspelo je. Gledaj šta imamo. Bobby, želiš li ovu kucu? Da, tako je slatka. Neverovatno. Britney, ti si genije, ovo je cool. Okej, vreme da ga probam. Čokolada se odlično slaže sa žvakom. Probaj ti. Jel da? Sad ću. Pravu si, to je zaista prelepo. Da, mi smo odličan tim. Mentol žvake. Ja imam čokoladu sa paprikom. Ne želim da je jedem. Hajde ti. Ne, Britney, ti počinješ. Izgleda da nemam izbora. Okej, sad ću otvoriti pakovanje. Da vidimo. Jao, zar je sve toliko loše? 4 paprike odjednom. Nadam se da ću preživeti. Joj, kako ljuto. Prošlo je. Neću više, hajde ti. Dobro, nema problema. Sad ću pojesti jednu žvakicu.
Unutra je tečno punjenje, cool. Gledaj, napravio sam ledeni balon. Pitam se, a šta će biti ako pojedem sve žvake odjednom? Dakle, žvaća mi, eto. Jao, Bobby, mislim da je to loša ideja. Šta da radim? Moram te nekako spasiti. Tačno, imam ideju. Žrtvovat ću sebe. Treba pojesti svu čokoladu. Hajde, još malo. Eto ga, počinje. Živ sam. Sav sam mokar. Britney, hvala ti. Nema, na čemu?